Zbog poslovnih obaveza Zoran još uvek putuje u Beograd, dok je Maja zadužena za brigu o najmlađima, Magdaleni, Anastasiji, Dariji, Pavlu, Petru, Lazaru i najmlađoj Milici. Mi smo ovu kuću ovde adaptirali još pre nekoliko godina, 2015. tačnije, i počeli smo dolazimo na letnje raspuste ovde. I svidjelo nam se. I sve više i više smo duže ostajali, da bi na kraju doneli odluku da pređem ja sa decom ovde, zato što je prosto lakši život ovde, meni sa njima, nego u Beogradu. Beograd iziskuje mnogo više, mnogo bolju organizaciju, da tako kažem, i suprug i ja prosto više nismo mogli da postignemo sa svojim obavezama, mi nismo prosto ništa stizali. E sad ovako, deca ovde i dalje žive isto kao i u Beogradu, mogu da kažem, znači ništa im ne fali, naprotiv. Ukazujući na olakšene uslove života u ovoj sredini, Maja ističe i pomoć opštine Brus, koja je omogućila kombi prevoz za decu na putu do škole. I uopšte su nam ljudi nekako srdačni, svi nam više pomažu nego u Beogradu. U Beogradu su svi prezauzeti i vode neki užurbani život, i prosto više nikog ne vidi, čini mi se. Znači, još jedan faktor mnogo važan po meni je otuđenje. Znači, u Beogradu, koje me ovde, eto, mi ovde imamo i prijatelje, i rođake, i komšije, i prosto živimo na jedan puni život. Ženama koje planiraju osnivanje ili proširenje porodice, Maja poručuje: da se ne plaše, zato što Bog daje snagu za sve što je potrebno. I sve uređuje, znači sve u Božim rukama. Ništa ni u našim. Naše je samo da budemo, eto, da uradimo ono što je do nas. Više članu u porodicu Radmanovac posetili su predstavnici Bruske opštine. Predsednica privremenog organa opštine Brus Valentina Milosavljević uručila je porodici poklone i rešenje o novčanoj pomoći koju dodeljuje lokalna samouprava. Šef odseka za društvene delatnosti Nikola Zbiljić govori o pomenutoj afirmativnoj meri. Porodica Radmanovac je u junu mesecu ove godine dobila sedmo dete i u skladu sa našom odlukom o finansijskoj podršci porodici sa decom, opštinska uprava Odsek za društvene delatnosti doneo je rešenje o jednokratnoj novčanoj pomoći na osnovu rođenja deteta u iznosu od 80.000 dinara i novčanu pomoć za nezaposlenu porodilju koja će se isplaćivati narednih 12 meseci po 10.000 dinara. Ono što hoću da kažem jeste da smo u toku 2022. godine posle dužeg vremena imali 100 i više rođenih beba, a što se tiče 2023. godine, zaključno sa 1. novembrom, na teritoriji naše opštine rodilo se 78 beba. Darija, Anastasija i Magdalena dele pozitivne utiske o životu u Žarevu. Meni je lepo i ovde i tamo podjednako. Škola je stvarno odlična, imamo besplatnu užinu, prevoz isto, drugari su dobri, razredno isto. Hoće da pomogne i da decu nauči. Meni je iskreno ovde mnogo bolje nego u Beogradu i drugari su mi bolji, i iako ih nema kao puno kao u Beogradu, ali su bolji. Idem na odbojku, treniram 3 puta nedeljno, idem u Brus. U lokalnoj samoupravi u Brusu ističu da će nastaviti da rade na poboljšanju uslova za život u Žarevu i drugim selima Bruske opštine.